Ok. Nalazimo se u serijalu koji kaže svrhom vođena porodica. Bog je stvorio tebi i mene tako što te u ovaj svet nije donela roda. To je očigledno, zar ne? Ne znam, moja majka je to, ona možda potvrdi. Ja mislim da sam imao oko 4,5 kile kada sam se rodio. Zamislite koliko bi to roda trebala da bude. Da ima krila kao Boeing. Bog te stvorio tako što te doneo u porodicu. Bog ti je dao porodicu. I tvoja porodica, kakva god da je ona, možda najbolja porodica na svetu, možda prosečna porodica, možda porodica koja se bori sa određenim problemima, tvoja porodica može da ima svrhu. Jer je Bog stvorio naše porodice da budu porodice sa svrhom. I u ovome serijalu Svrhom vođena porodica mi naravno smo počeli da govorimo o deci. Prošle nedelje imali smo prvi deo propovedi koje se zove Kako izvući najbolje iz svoje dece. Vi koji nemate decu, spremate se da imate, ovo je važna poruka za vas. Vi koji nemate decu i možda nećete imati svoju decu, ove principe koje ćete večeras čuti možete primeniti i na decu vaših rođaka. Možete primeniti na svoje kolege, muž može na ženu, žena na muža. Ovo su principi koji ne važe samo za decu. Ali želimo da se fokusiramo, da pomognemo roditeljima kako da pomognu svoje deci. I večerašnja tema je kako izvući najbolje iz svoje dece drugi deo. Ok, evo ja sam ovde napravio listu 10 najčešćih razloga zašto nemati decu. Zašto neki roditelji, odnosno roditelji, muž i žena, se odluče da nemaju decu. Pod broj 1, deca su trošak. Da su tvoji roditelji ovako razmišljali, ti danas ne bi sedeo ovde. Pod broj 2, ako dobijemo dete, minimum 2 godine nema spavanja. A posle jedno 15 godina ponovo nema spavanja. Pod broj 3, prepovijanje je gadno. Roditelji znaju o čemu govorim. Kada se španać pomeša sa dečijom kašom i sve završi u peleni. Razumete o čemu pričam. 4. razlog zašto nemati decu. Ako te deca osramote, ni Sava ni Dunav te neće oprati. Čuli ste za taj izraz. Pod 5. deca donose stres, a stres skraćuje život. Interesantno. 6. deca će se sigurno svađati oko nasledstva. Ako su jedinci, svađaće se sa roditeljima oko nasledstva. 7. deca previše galame. Primećujete kako ovde tiho? Zato što su deca na dečijem času. U izolovanoj, zvučno izolovanoj prostoriji. Pod broj 8. deca puno jedu. Roditelji koji imaju tinejdžere znaju o čemu pričam. Naša deca su krenula ranije u tinejdžersko doba. Pod broj 9, treba će nam veći auto. Ako imamo više dece, treba će nam veći auto, opet trošak. I pod broj 10, deca nam uskraćuju komfor. Ako dobiješ dete, onda nema više uživanja. Sigurno ste čuli za bar jedan od ovih razloga. Međutim, ovih 10 razloga nisu jedino što sam pripremio za početak. Evo 10 razloga zašto imati decu. Jeste spremni? Sigurno. Pod broj 1, deca su blagoslov i dar od Boga. Biblija kaže da su deca blagoslov i dar od Boga. Pod broj 2, deca ispunjavaju dom radošću. Ništa ne donese toliki radost nekom domu, nekoj porodici kao što je to dečja graja. Kada dete prvi put kaže mama ili tata. Roditelji, znate o čemu govorim. Pod broj 2, deca doprinose humoru u porodici. Znate, ima očeva koji imaju katastrofa loše šale. Znači, žena više ne može da ga sluša. Ali deca se smeju tatinim šalama i on misli da je rođen za komičara. Deca vole kad tata se šali i oni se smeju na to. Deca donose humor u našu porodicu. Pod broj 4, ovo sam ja dodao, ovo je moj razlog, jedan od. Roditelji mogu da pojedu ostatke posle obroka u restoranu od svoje dece. Znači, uvek dobijete više klope nego što ste sebi naručili. Pod broj 5, ovo je ozbiljno, deca pomažu da izgradimo svoj karakter. Deca pomažu da izgradimo svoj karakter. Molit ćemo se za tebe, brate.
Po broj šest, slušajte ovo, nema lepšeg osjećaja dok ih gledate kako spavaju. Ljudi, deca mogu da budu pravi đavoli u toku dana. Mogu da prave gluposti, mogu da budu toliko nestašni da nam se diže kosa na glavi. Da izgubimo kosu na glavi. Ali dok spavaju, oni su kao anđeli. Takav mir, takav spokoj, to ne možete videti ni u jednom odraslom čoveku. Roditelji znaju o čemu govorim. Ja sam uživao gledajući i Aleksu i Ivu dok spavaju. Kod broj sedam. Deca su odličan izgovor za haos u kući. Tad ono dođe vam gosti, haos. A deca, jure, trče. Evo, 7a, ovo je bonus. Deca su odličan izgovor da odete sa loše proslave, sa neke loše žurke. Katastrofa mi je, ono kažete, ja žurim, deca nas čekaju kući. Pod broj 8, deca te uče nesebičnosti. Deca nas uče da delimo. Pod broj 9, imati dete jeste mogućnost da upoznaš savršenstvo Božijeg stvaranja. Da vidiš život koji je Bog oformio u majčinoj utrobi. I 10. razlog, deca nas uče Božjim principima. Isus je rekao, ako ne budete kao mala deca, nikada nećete moći ući u Carstvo nebesko. Deca su važna i zato bi ja želeo večeras da nastavimo da govorimo o pet principa koji možemo izvući najbolji svoje dece ako ih se pridržavamo. Pet Božjih principa koje pronalazimo u Bibliji. U vašim programima dobili ste beleške propovedi. Prva dva principa su vam već zapisana od prošlog puta, ali evo ponovit ćemo ih. Prvi princip je bio potpuno prihvati njihovu jedinstvenost. Drugi princip o kojem smo govorili, konstantno potvrđuj njihovu vrednost. Treći princip sa kojim danas počinjemo jeste imaj poverenje u njih i daj im veću odgovornost. Ako želiš da izvučeš najbolji svog deteta, pazite, dobro slušajte o čemu pričam ovde. Ne pričamo da izvučem maksimum iz svog deteta. Jer maksimum može značiti i dobro i loše. Nego kako da izvučemo najbolje? Treći princip kojim nas Biblija uči, da kao roditelji uspemo da izvučemo najbolje svoje dece, jeste da imamo poverenje u njih. Da im damo veću odgovornost. Da ih ne smatramo večito nezrelom decom. Isus daje tri načina da deci damo odgovornost. Prvi način je veruj im u malim stvarima. Ako želiš detetu da daš odgovornost, onda im veruj u malim stvarima. Poveri im neki mali zadatak. Poveri im neku malu odgovornost. U Lukinom evanđelju, 16. poglavlje, 10. stih, Isus kaže, ko je pouzdan u malom, pouzdan je i u velikom. Roditelji, ja verujem da je vaša želja da jednog dana vidite vaše dete da čini velike stvari. Da bude čovek od ugleda, žena od ugleda. Velike stvari u životu počinju da se dešavaju kroz male stvari. Isus ne kaže slučajno da moramo prvo biti verni u malom. Jer ako nismo verni u malom, ko će nam poveriti veliko? Ko će vašem detetu poveriti neki veliki zadatak? Da vodi firmu, da proizvede neki kompjuter, da broji novac u banci, ako nikada u životu nije imao nikakvu odgovornost. Ovo je Božji princip, vrlo jednostavan. Ako želiš da dete ima veću odgovornost, da uspeš u tome da im poveriš veću odgovornost, veruj im u malim stvarima. Drugi način koji Isus kaže jeste veruj im u materijalnim stvarima. Poverim odgovornost nad nečim što ima materijalnu vrednost. Nešto što je opipljivo. Aleksa moj sad trlja ruke. On jedva čeka da vozi auto. On jedva čeka da vozi auto. Ali za to moraš još da rasteš, sine. To ne znači da mu daš neku stvar. Evo ti, sine, ovo je kristalna vaza koju su mama i tata dobili
kada su se venčali i sad mi ti dajemo tu kristalnu vazu da vežbaš košarku. Ona je skupocena, ona je vredna, ali mi verujemo da ti to nećeš razbiti. Ne. Daj ti neke materijalne stvari kao što su novac. Pošaljite ih nekad u prodavnicu. Da dobiju sigurnost da su dobili dobru kusur nazad. Naučite ih da prebroje. Dajte im da čuvaju vaše ključe. Slušajte šta kaže Isus u 11. stihu Luka 16. Ako niste bili pouzdani u materijalnom bogatstvu, ko će vam poveriti istinsko bogatstvo? Isus kaže, ako ne znate sa novcem, ako ne znate sa dobrima koje imate, sa kućom, imanjem, sa sredstvima koje sam vam dao, svojim autom, kompjuterom, čime god, ko će vam poveriti ono istinsko bogatstvo? Znate šta je istinsko bogatstvo? To je duhovno bogatstvo. To su naše duše, duše drugih ljudi koje možeš da obogatiš, koje možeš da približiš Bogu. Roditelji, najveću grešku govorimo svojoj deci kada im kažemo još si ti mali, još ti ne znaš. Malo pre sam to rekao Aleksi za auto. Za neke stvari moramo to da im kažemo. Ali to ne znači da možemo za sve stvari da im kažemo. Naša deca postaju odgovornija kada vide da im mama i tata veruju. Ovo je isti princip i za muža i ženu. Ovo je isti princip i za brata i sestru. Ovo je isti princip za kolege. Ako uvek govoriš, neka ja ću to, nemoj, ne diraj. Oni će izgubiti vrednost. Izgubit će osjećaj da oni mogu da odgovaraju za nešto. Isus daje i treći način. Veruj im i sa stvarima kojim ne pripadaju. Drugim rečima, budi spreman da svoji deci daš odgovornost i za nešto tuđe. U 12. stihu Isus kaže, ako niste bili pouzdani u tuđem, ko će vam dati vaše? Mi, deci, ne smemo da poverimo tuđe, jer tuđe je uvek vrednije od onoga što mi imamo. Ajde, ako je moj telefon slomio, ali uze je od strike, jao. Razumete o čemu pričam? Ljudi, problem je što deci ne dozvoljavamo da pogreše. Ako detetu ne dozvoliš da pogreše, ako detetu ne dozvoliš da nekad napravi neku glupost, dete nikad neće steći sigurnost. Roditelji, mi nismo savršeni. Mi grešimo. Najbolji način da ova tri načina koje nam Isus dao primenimo kod svoje dece jeste da budemo spremni da će pogrešiti. Da budemo spremni da će napraviti neku grešku. Da će se desiti nekad šteta. I čućete kasnije. To ne znači da samo kažemo, o, dobro, nismo vidjeli, da se pravimo kao da je sve u redu. Ne, objasnit ćemo detetu o čemu se radi. Ali ćemo reći detetu, ja ti verujem. Daću ti još jednu šansu. Daću ti dve ako treba. Jer najbolji način da izgradimo odgovornost jeste da napravimo grešku. Evo banalan primjer. Baterije smo mogli zameniti pre 10 minuta. Rekli smo izdržat će. Je smak sveta. Jer će neko od njih dobiti otkaz. Ne može da dobije otkaz kad nije ni zaposlen. Sasvim je prirodno da pogrešimo. Prirodno je da mi u timu crkve pogrešimo. Prirodno je da će tvoje dete pogrešiti. Prirodno je da ćeš ti kao roditelj pogrešiti. Nemojte detetu natukati stalno tu grešku koju je napravio. Ej, tate, mogu ja da idem u prodavnicu? Ne. Prošli put 100 dinara manje kusura si ti vratili. Oštetio si naš budžet za 100 dinara. Roditelji koji previše, ali koji previše štite svoju decu i ne dozvoljavaju im da se bilo kakva greška desi, ne stavljaju ih u nikakvu situaciju gde oni treba da preuzmu odgovornost, prave od svoje dece nesposobnu decu. Prave od svoje dece decu koja nisu spremna za život kada se budu odvojili od svojih roditelja. Ljudi, najbolje se uči na tuđim greškama. Ali ne postoji čovek, ne postoji žena koji nije napravio svoju grešku.
Dozvolite detetu da pogreši i pokažite mu ljubav. Pokažite mu strpljenje. Pokažite mu razumevanje. U 1. Korinćanima 13.7 kaže ljubav nikada ne odustaje. Ljubav ne prestaje da veruje. Ljubav se uvek nada i istrajava u svakoj životnoj okolnosti. Bog želi da istrajemo, da ne odustanemo, da se ne razočaramo u svoju decu kada pogreše i opet, i opet, i opet. Već da budemo tu da im pomognemo, da nauče nešto iz tih grešaka. Četvrti princip, ako želiš da izvučeš najbolje iz svog deteta, ispravljaj ih bez osuđivanja. Ispravljaj ih bez osuđivanja. Svima nam treba ispravka u životu. Bez obzira koliko godina imaš, bez obzira kakvo je tvoje iskustvo, bez obzira čime si se bavi ili čime se trenutno baviš, svakom čoveku je potrebna ispravka. Svako od nas treba da ima nekoga u životu ko će ga ispraviti u nekim stvarima u kojima greši. To je važno, to je ključno. Svake nedelje, gotovo svake nedelje, ja prolazim sa Banetom iz ove crkve. Prolazim svaku propoved koju ovde propovedam. Mi se nađemo u nedelju pre podne. Obično to bude oko 8 ujutru. I sve ovo što ja ovde ispropovedam, ja ispropovedam njemu. Samo iz jednog razloga. Brate, ispravi ako sam nešto pogrešio. Ispravi me ako sam u pogrešnom pravcu otišao sa ovom tačkom ili sa ovim primerom. Ljudi, svakome od nas treba ispravka. Našoj deci treba ispravka najviše. Jer ispravka ih neće ubiti u pojam. Ispravka će ih ohrabriti da imaju šanse da urade stvar bolje. Da imaju šanse da urade stvar na pravi način sledeći put. Ali ta ispravka samo može da uspe ako to uradimo bez osuđivanja. Bez nabijanja krivice. Dete šamar ne boli ni blizu koliko krivice koje mu roditelji mogu nabiti. Nijedne batine ga ne mogu toliko povrediti koliko reč osude i krivice koju mu roditelji nametnu. Kada ispravljamo svoju decu, Božji princip kaže ispravlja ih bez osuđivanja. Mudri Solomon u poslovicama 3.12 kaže kako Gospod ispravlja nas. Kaže, Gospod disciplinom vaspitava one koje voli, kao otac sina kojim je zadovoljan. Kada ispravljaš svoje dete, postupaj kao što Bog postupa s nama. Kaže ovde, Bog postupa sa tobom i sa mnom, kada nas disciplinuje, kao sa detetom, kao sa sinom, kao sa ćerkom kojim je zadovoljan. Bog nas ispravlja, ali isto tako kaže, ja sam zadovoljan tobom. Ja uživam u tebi. Ova greška nije katastrofa. Rešit će se. Dakle, ispravljamo svoju decu bez osuđivanja. Znate, kada govorimo o kazni, ljudi imaju ovakav princip. Kazna je jednako greh iz prošlosti. Znači, ako nešto loše u životu nam se desilo, Bog nas je kaznio zbog nekog greha iz prošlosti. Ljudi, ovo je najveća laž koju Satana želi da servira nama. I ovo je najveća greška koju roditelji plasiraju svoje deci. Zbog onoga što si uradio, sad te stigla kazna. Ljudi, da li znate da je Bog nama oprostio sve grehe? Prošle, sadašnje i buduće. Isus je platio sve. Ne postoji ni jedan greh iz prošlosti kojeg nisi predao Bogu, za kojeg se nisi pokajao, za koji će On odjednom da vaskrsne i doći će Božja kazna. Ne. Apsolutno ne. To nije istina. Istina je da disciplinom Bog nas ispravlja za budućnost. To je istina. Ta disciplina nekada boli. Ta disciplina znači da nekada treba da se odreknemo nekih stvari. Da treba da promenimo svoje reči, da treba da promenimo svoje ponašanje. Ali to nije kazna. To je pomoć za ispravne stvari u budućnosti. Kada disciplinujemo svoju decu, ne treba da ih kažnjavamo, već trebamo da im objasnimo.
E sada nećeš moći ovo i ovo 7 dana. Jer želimo da nešto naučiš iz toga da bi u budućnosti bolje reagovao, da bi u budućnosti bolje rekao, da bi u budućnosti bolje uradio ono što smo zamolili da uradiš. Kazna nikoga ništa ne uči. Zato što je kazna već izvršna radnja. Šta god sada uradiš, koliko god da se pokaješ, koliko god da plačeš, koliko god da kukumačeš, ja se sećam kad je tata nas došao da disciplinuje, mi smo rekli, tato, obećavamo ti sve. I onda on jedno rekao, ma kakvi, obećava ti kule i gradove. Onda sledeći put, tato, obećavamo ti kule i gradove. Ne znamo šta to znači, ali samo da ne dođe do kazne. Kazna je izvršna, to je kraj. A disciplina je nešto drugo. Da, nekada ćete morati svoje dete malo pod upetu. Ja ne kažem, nikada nemojte tući svoje dete. Mi smo s Aleksom to uspeli, s Ivom nismo. I šta je sad fali? Ali trebate detu da objasnite. To je disciplina. Ja želim da te poprim, želim da te ispravim. U Poslovicama 13.24 kaže, ko štedi prut, mrzi svog sina, a ko voli svog sina, vaspitava ga disciplinom. U starom prevodu kaže stegom. Moraš malo da ga pritisneš. Ne kaže vaspitava ga batinama, ono premlati ga. Mora dete da oseti da sad malo je napeta situacija, ali to je disciplina. To nije roditeljsko iživljavanje. Mnogi roditelji se snebivaju discipline. Mnogi roditelji, ne znam šta ću, ne znam kako ću. Roditelji, disciplina je Boži princip. Disciplina je Boži princip i ako ne primenjuješ disciplinu na svom detetu, ako ne naučiš detetu da kažeš ne, ako ne naučiš detetu da budeš dosledan u onome što si mu rekao, tvoje dete će izrasti u čoveka, u ženu koji su nespremni za život i preneće to na svoju decu. Ljudi, Biblija govori o disciplini u mnogim stihovima. I u Starom i u Novom Zavetu. Slušajte sledeći stih. Disciplinom vaspitavaj svoga sina dok ima nade. Ne budi saučesnik u njegovoj smrti. Roditelji danas ne gube svoju decu najviše u saobraćajnim nesrećama. Roditelji ne gube danas svoju decu najviše zbog droga, zbog alkohola, zbog raznoraznih stvari. Roditelji gube svoju decu jer nisu ih disciplinovali na vreme. Mudri Solomon pre nekoliko hiljada godina kaže, disciplinuj svoje dete, nemoj da budeš saučesnik u njegovoj smrti. Ako nisi dosledan u disciplini, ako muž ne poštuje ono što je žena rekla, žena ne poštuje ono što je muž rekao, ako popuštaš, ako gubiš snagu, ako gubiš energiju, ako ništa ne vredi, ništa ne pomaže, Bog ti kaže, tvoje dete vodiš u smrt. Roditelji, ovo je teška beseda. Treba vam Božja pomoć. Bog nas nije stvorio da odustanemo od svoje dece. Bog nas nije stvorio da budemo mekuši, da kažemo, ja ne mogu da izađem na kraj. Čuli ste roditelji koji kažu, ma nije on mene rodio, ja sam njega rodio. Treba da mu pokažeš, ja sam tebe rodio. Traži od Boga mudrost. Najgora moguća stvar koju možeš da uradiš je da popustiš u disciplini. Slušao sam roditelje koji su rekli ništa ne vredi, ništa ne pomaže. Da li to možeš da kažeš Bogu? Bože, ti možeš da dižeš mrtve. Bože, ja verujem da ti možeš da izlečiš ljude. Ja verujem da čoveku koji nema ruku može da naraste ruka. Ja verujem da si ti slepim otvarao oči. Ali ne verujem da možeš da popriš moje dete. Nemaš, Bože, dovoljno snage. Nemaš dovoljno mudrosti da uradiš nešto za moje dete. Roditelji, krajnje vreme da prestanete da se izgovarate. Krajnje je vreme da prestanemo da se izgovaramo, jer kada naša deca odrastu, oni će biti roditelji kakvim smo ih mi napravili. Ako promašiš
u disciplinovanju, u odgajanju svog deteta, stvaraš generaciju posle njega koja ima dobre šanse da bude promašena generacija. Kako da ispravno disciplinujem dete? Ovo je pitanje koje nas sve muči. Kako da ispravno disciplinujem svoje dete? Biblija nam daje dva načina. U Efesima 6.4 kaže, a vi očevi ne razdražujte svoju decu, nego ih vaspitavajte gospodnjom disciplinom i poukom. Vi očevi, kada vaspitavate svoje dete, vaspitajte ih onako kako Gospod je vaspitao vas. Gospod tebi i mene nikada nije vaspitao u ljutnji, u gnevu i u besu. Bog prilazi tebi i meni iz ljubavi. I zato nikada ne ispravljaj dete dok si ljut. Ovo možete i zapisati. Nikada ne ispravljaj svoje dete dok si ljut. Izbroj do 10. Neki roditelji, slobodno izbrojite i do 100. Zašto? Jer vaša ljutnja, vaš bes, vaš gnev će se preneti na vaše dete. Vi ćete ga ispravljati u besu, u gnevu, sa teškim rečima, sa galamom, sa haosom. Vaše dete će tako reagovati sutra na vas. Tako će reagovati na svoje drugare. Tako će reagovati na svog brata ili sestru. Božja reč nam kaže, ne razdražujte očevi svoju decu. Ovo važi isto i za majke. Nego ih vaspitavajte gospodnjom disciplinom i poukom. Bog uvek tebi i meni prilazi iz ljubavi. Roditelji, upamtite ovo. Šta sejete u svoju decu, to ćete i žnjeti. Šta sejemo u svoju decu, to ćemo žnjeti. Ništa drugo. Božja reč ovo kaže. Šta seješ, to ćeš žnjeti. Taj princip važi za našu decu. Drugi način kako da ispravno disciplinujem dete. Dok disciplinuješ svoje dete, dok ga ispravljaš, pažljivo biraj reči. U Efesima 4.29 kaže, neka ni jedna ružna reč ne izađe iz vaših usta, nego samo ona koja je dobra za izgrađivanje. Roditelji u besu, roditelji u gnevu, svašta kaže svoje deci. A Bog kaže nešto sasvim suprotno. Vodi računa o svakoj reči. Ljudi, ništa ne može povrediti dete koliko reč njegovih roditelja. Biblija nam kaže, i prošli put sam to govorio, reč ima moć da oživi i reč ima moć da ubije. Ti svojim rečima imaš moć da ubiješ svoje dete, da ga ubiješ u pojam, da mu ubiješ sigurnost, da mu ubiješ ljubav i želju za osjećaj pripadnosti, a imaš mogućnost da kroz tvoju reč, dok ga ispravljaš, dok ga disciplinuješ, povećaš njegovo pouzdanje. Povećaš njegovu ljubav prema tebi i razumevanje koliko ti njega voliš. Reči su važne. Pogledajte samo danas kakav je rečnik dece. Pogledajte samo danas kakav je rečnik na Facebookcima, na Viber grupama i ne znam čemu. Odakle to deci? Sve ono što dolazi iz doma, oni šire gde god stignu. Sve ono što su kući naučili, čuli ste za ovo? Što je kući naučio, to je na ulici radio. Onaj izraz, a njega je vaspitala ulica. To nije tačan izraz. Njega su roditelji vaspitali da je ulica važnija od njih. Roditelji, sve počinje od nas. I zato nemojte da odustanemo od svoje dece. Nemoj da odustaneš od svog deteta. Nemoj da ti bude teško da mu posvetiš vreme. Nemoj da ti bude teško da budeš strpljiv prema njemu. Nemoj da ti bude teško da se ugrizeš za jezik kada bi mu svašta rekao. Deci ni u šali nemojte davati razne sinonime. Deci ni u šali nemojte nabrajati one životinje, konju, magarcu i ne znam. To zvuči simpatično, ha, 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 smeje se. To povređuje dete. Božja reč kaže, budite roditelji koji će birati pažljivo svaku reč. Peti, poslednji princip.
Kako da izvučeš najbolje iz svog deteta? Voli ih snažno i bezuslovno. Pardon. Voli svoje dete snažno. Kada svom detetu kažeš, sine, volim te, pogledaj ga u oči. Reci mu to 10 puta na dan. Pokaži mu da on to zna. Ovo isto važi i za ćerke. Kada zagrliš svoje dete, zagrli ga bar 3 sekunde duže nego uobičajeno. Pokaži mu da je tvoja ljubav snažna. Kada tvoje dete dođe, kada plače, kada se iznerviralo u školi, kada nastavnici, profesori, domaći, šta god ga tišti, sedi sa svojim detetom, pokaži da ti je stalo do njega. Roditelji, nije dovoljno da volimo svoju decu. Bog želi da ih volimo snažno. Bog želi da ih volimo jako i da im to dajemo do znanja svaki dan. I Bog želi da ih volimo bezuslovno. Ajde, ako izrecite još celu ovu pesmicu do kraja, mama će te voleti. A šta ako ne izrecite do kraja? Ako sve pojedeš, voli te baka. To djelo je simpatično, ljudi, ali to nije istina, to nije ono što Bog želi od nas. Koliko god da pojedeš, koliko god da si uradio domaći, koju god ocenu da si doneo, ja te volim bezoslovno. Ti si moje dete. Aleksa, nemojte ovdje zloupotrebljavati. Jer postoji disciplina. Detetu moramo dati ljubav koja je bezoslovna. Kako ovo da uradimo? 2 načina. Opraštaj. Opraštaj. Već sam govorio o ome. Dete će znati da ga mama i tata vole. Šta god da se desi, šta god uradim, ja mogu da dođem i mami i tati da kažem, ja ne treba da tajim, ne treba da krijem, ne treba da izmišljam, ne znam, priče, jer znam da će mi oni na kraju oprostiti. Da bi dete znalo da ga voliš snažno, da bi dete znalo da ga voliš bezoslovno, trebaš da budeš roditelj koji oprašta svaki dan. Kao što Petar kaže, a koliko Isuse da oprostim? Je li 7 puta dovoljno? U 1. Korinćanima, u Efesima 4.32, kaže, jedan prema drugome, budite dobri i saosećajni, opraštajući jedan drugome, kao što i Bog u Hristu oprostio vama. Bog u Hristu je nama oprostio bezuslovno. Bog u Hristu je tebi i meni oprostio bezgranično. Bog u Hristu nije nikada nikome oprostio i rekao, ali ako se to ponovi, ja ću da izvučem iz datoteke. Aha, evo ga. Opet si to uradio. Bog to ne radi. Nemojmo ni mi da radimo to svoje deci. Nemojmo da ih podsjećamo na njihove greške iz prošlosti kada im opraštamo nove greške. To si rekao i prošlog meseca. Nemojte to da radite, roditelji. Teško je nekada. Ja sam u tome 1.000.000 puta pogrešio. Ali sam i 1.000.000 puta rekao, neću više sebi dozvoliti ovo. I trudim se iz dana u dan. Ljudi, biti dobar roditelj nije i gotovo, to je to. Biti dobar roditelj zahteva trud. Biti dobar roditelj zahteva posvećenost. Biti dobar roditelj zahteva istrajnost. I Bog ti je dao svrhu da uspeš u tome. Bog ti je dao dovoljno snage, dovoljno odgovornosti, dovoljno mudrosti. Sve što treba da uradiš kada ti nedostaje snage, kada gubi smisao stvari oko tebe, kada ne znaš šta da kažeš, ne znaš šta da uradiš, da se vratiš Bogu i kažeš, Bože, podsjeti me na ono što si mi dao. I Bog će te podsjetiti. Bog ne želi da niko od nas bude loš roditelj. Bog ne želi da niko od nas, da iko od nas ima problematično dete. Bog može da da rešenje. Zato treba da im opraštamo kao što Bog oprašta nama. I druga stvar, kako da volimo svoje dete snažno i bezoslovno? Ne odustaj od njih. Ne odustaj od njih. Nemoj da dižeš ruke. Nemoj da svaka tvoja rečenica bude, meni je dosta. E, sad je ovo prevršilo svaku meru i granicu. Ja stvarno više ne znam što da radim s tom.
Ljudi, kad bi Bog bio takav otac, svakome od nas bi to mogao da kaže. Ali Bog nije takav otac. Bog ne odustaje od tebe i mene. Bog ne diže ruke od nas. U 1. Korinćanima 13.7 kaže ljubav nikada ne odustaje. Bog je ljubav i ta ljubav živi u tebi i meni. Kakvo god je tvoje dete, gde god da se on sada nalazi, tvom detetu je potrebna tvoja ljubav. Tvom detetu je potrebno da na neki način mu kažeš da ga voliš i dalje. Da nisi odustao od njega, da nisi digao ruke. Da nisi razočaran, da nisi šokiran. Roditelji, budite roditelji. Budite roditelji kada opraštate svoje deci. Budite roditelji kada vam sve govori da odustanete, da ne odustanete. Ljubav ne prestaje da veruje. Ljubav se uvek nada i istrajava u svakoj životnoj okolnosti. Roditelji, ko je to vaše dete? Ko je taj vaš rođak? Ko je taj vaš kolega? Ko je ta osoba kojoj treba da daš drugu šansu u ovom životu? Od koga si možda već digao ruke? Kome si prestao da se javljaš? Za koga si prestao da se moliš? Pokušaj sad da se setiš ko je ta osoba kojoj treba da daš novu šansu. I daj mu novu šansu. I Bog će ti dati snage za to. Ljudi, Bog ne odustaje nikada. Bog nikada ne odustaje ni od tebe, ni od tvoje dece. Bog nikada ne odustaje ni od tvog muža, ni od tvoje žene. Ni od tvoga brata, ni od tvoje sestre. Ni od tvog kolegi, ni od tvoje koleginice. Bog ne odustaje nikada od nas. U Isaiji 54.10 Bog daje proročanstvo koje verujem da danas svako od nas treba da ga uzme, da ovo Bog govori lično njemu. I da prenesemo to na svoju decu, da prenesemo to na naše prijatelje. Isaija 54.10 kaže Gospod, ako se poljuljaju planine i pomere se bregovi, neće se poljuljati moja ljubav prema tebi, kaže Gospod koji te voli. Ako se poljuljaju planine i pomere se bregovi, neće se poljuljati moja ljubav prema tebi, kaže Gospod koji te voli. Ovo je Božje obećanje. Danas možeš da tražiš od Boga, Bože, daj mi ovakvu ljubav za moje dete, za moju decu, za drugu decu koja si stavio u moj život. Želeo bih sa kraj da vam dam jedan ključ. Ključ za magična vrata koja će otvoriti jedan novi svet u vašoj porodici, u vašem odnosu sa decom. Ključ da budemo dobri roditelji jeste da budemo ljudi ispunjeni Bogom od glave do pete. Da bi bio dobar roditelj, da bi tvoja porodica bila stvarno svrhom vođena porodica, da bi tvoja deca odrastala zdrava, stabilna, ti moraš biti čovek, ti moraš biti žena, ispunjen i ispunjena Bogom od glave do pete. Poslovice 14.26, isti stih s kojim sam i prošle nedelje završio propovjed, kaže, ko se boji Gospoda, ko poznaje Gospoda, ko razume Boga, ko traži Boga, ima čvrstu tvrđavu i ona je utočište njegove deci. Roditelji, moja želja za sve nas jeste da deca naša u našoj porodici vide utočište. Da u našoj porodici vide tvrđavu, vide stabilnost koja ne dolazi od plate, koja ne dolazi od bilo kakvog imanja ili metka, već koja dolazi od Gospoda. Neka Bog da da takve budu naše porodice. Amin. Hajde da se pomolimo. Da nam Bog pomogne da ovu poruku
koje smo čuli večeras, počnemo da živimo od večeras. Gospode, hvala Ti za Tvoju reč i hvala Ti, Gospode, što deca su zaista dar od Tebe. Što deca, Gospode, su nam poverena da, Gospode, ih uzgajamo u svakoj istini, u svakoj ljubavi, u svakoj pravednosti. I Bože, znamo da je nekada teško biti dobar roditelj. Nekada je teško biti dobar roditelj jer deca nam to otežavaju. Nekada smo mi sami uzrok tome. Ali Te molimo, Gospode, da ništa od toga ne koristimo kao izgovor. Već da, Gospode, dolazimo Tebi svaki dan u molitvi da Ti donesemo svoju decu, da Ti donesemo naš život i da tražimo mudrosti od Tebe, da tražimo ljubavi od Tebe, Gospode, da tražimo strpljenja, da Te molimo, Bože, da Ti utišaš gnev. Kada smo toliko ljuti, Gospode, da bi ne znam šta uradili svom detetu, Ti, Gospode, utišaj gnev i ispuni naše srce ljubavlju. Ti, Gospode, zaustavi naš jezik kada bi se ružno, Gospode, poneli prema detetu. Kada bi rekli grube reči, Gospode, koje ih probadaju, Gospode, kao najoštri mačevi. Da, Gospode, umjesto toga ugrizemo sebe za jezik. I da tražimo Tebe, Gospode, reči ljubavi. Reči ohrabrenja. Gospode, daj nam mudrosti da disciplinujemo svoju decu. Da, Gospode, ne budemo roditelji mekušci ili prestrogi roditelji. Već da, Gospode, primjenjujemo disciplinu kojom Ti nas učiš svaki dan. Da najprej, Gospode, sve što radimo, radimo u ljubavi. Bože, molimo Te danas kada su porodice u krizi, kada se deca osjećaju nesigurno, izgubljeno, kada njihove moralne vrednosti su potpuno pobrkane, je li roditelji isto tako žive? Pomozi nam, Gospode, da kroz ovu poruku, kroz ovaj serijal, kroz našu crkvu, Gospode, se porodice ojačaju na Tvoju slavu. Gospode, pomozi nam da kao crkva budemo podrška porodicama koje dolaze ovde. Da se molimo jedni za druge, da hrabrimo jedni druge, da se družimo, Gospode, više. Da utičemo, Gospode, pozitivno u Tvojoj ljubavi, u Tvojoj snazi, jedni na druge. I ja Te molim, Bože, da Tvoj blagoslov bude nad svakim roditeljem, nad svakim detetom. I Gospode, molim Te, ispuni nas od glave do pete. Bože, molim Te za one roditelje koji su u potpunom haosu jer Tebe ne poznaju. Da večeras Te upoznaju. Da večeras Ti predaju svoj život. Da večeras se pokaju za svoj grešni život. Za sve greške koje su napravile sa svojim decom. Sami sa sobom. I da predaju život Tebi. Da posvete, Gospode, svoju decu, svoju porodicu, svoj brak u potpunosti Tebi, Isuse Hriste. Dotakni njihov život. Hvala Ti, Bože, na svemu i blagoslovi nas, vodi nas i čuvaj nas u narednoj sedmici koja je pred nama. U Isusovo ime Te molimo. Amin.